dolazili svima dobrodošli u novu epizodu na kanalu Nikola Pro Games. Danas ćemo igrati Zombie Tsunami. Znači, prošla epizoda je bila fantastična, tako da sam odlučio da snimim još jednu. Tako da počnemo polako. Dobro. Skači. Hvala branca nikada ne ismodi. Vas uzimamo. Vas. Evo, za sad nam ne ide loše i nismo imali nešto pretjerano puno posla. Ne. Odlično. Ja sam bio čašao za glavu. Da namestim frizuru. A da, mi da jedno najgore. Mnogo je teže kada imate ovako više ljudi, jer ne možete da upravljate kad skačemo. Neki kao da dostaju i ne može nikad da... Tamo ne sam odlično. Idemo. Mogu. Još. Joj, daj mi sad slobodan avion. Ne, sad nemoj da vešam. Ne! Tih. Ja, majko. Pa sad avion, sad će. Baš ti hvala. Ne. Tsunami, molim te. Tsunami. Hvala ti puno sve. Gubim ljude, pa kako da izbjegnem, gledaj koliko je. Ne, mislim da su na kola, nema veze se. Dobro. To se nije baš dobro, ali... Dobro, šešao. Pojeli smo nekom tezu. Izvini da... Šta ti kaže... Koliko mi... 4 je bilo. Gdje što kuka? Da iskoristimo. Hajde, padnite. Mogu auto to. Mogu? Pa ja sam mislio da imamo dovoljno. Malo smo se... Ajmo, hoćemo da idemo. Jebali pa ništa. Vodimo. Dobro. Ubili smo. Vodimo. Jupi. Tako da smo dobili dobro. Dajemo... Ne mogu da verujem, ali... Hajde da igramo... Ajmo da igramo još jedan. Da, nisam stigao ništa, čekaj. Yes. Možem da krenem.
Ima nas dvoje. Šta nas briga? Da bi za pobjene mogli. Ih, malo fala. Tako. No, dobro, te požuri malo. 3 ljudi, 3. A šta mi daje škola kad vidiš da imam 3? E, sad mi daje. Ne, sad moram da nočiće. Ne može to tako, opet ja hoću. Samo pa da nisam. Idemo. Skok. Ajde, idemo dalje. Ajde. Ne, ima na to. Pa sad. A onaj put nas nije imalo dovoljno. I opet, a ti mi daš nekad tsunami ko brata te moje tsunami. Jej, ima nas dovoljno. Ne, dovoljno, sigurno. Skok. Pa nisam ni vidio. Ne. Da me zezeš, ajde odigrat ćemo još. Ispada mi telefon. Ajde odigrat ćemo još jednu partiju. Nešto se lik moje verujte, ne vidim što je. 300, jej! U stvari... Ma, ne moramo više da igramo. Odigrali smo 2. Jedna je bila dobra prva, a druga je bila loša, ali ne veze. Hvala vam što ste gledali ovaj klip i vidimo se vrlo skoro. Pozdrav!